kada radimo? Kada nemamo peglu pri ruci, a trebalo bi da ispeglamo košulju, majicu, šta god. Možemo li peglati bez pegle? Možemo. Za početak, odemo negde, gde god da dođemo, neko kupatilo postoji. Jednostavan trik, pošto mi sada baš i nismo u kupatilu, jeste da naparite dobro kupatilo, naročito ako imate tuš kabinu i ako nema samo vruću vodu, i na pari stavite na ofinger i iznad pare ili u pari dok bude košulja, neka odstoji jedno 15-20 minuta i nabori sami padnu. To je jako dobar način. Sad sam stavila ovde iznad ove vode, ali zamislit ćemo da je ovo bilo kupatilo. Sljedeća stvar jeste za peglanje kragne ili ovih delova oko dugmića. Ukoliko imate presu, presu za kosu, najobičnije ova presa, ili ako ima vaša lepša polovina, vi uzmite od nje, ukoliko ste muškarac, pošto je ovde muška košulja, naravno da može i ženska. Ovi delovi, vodite računa samo da presa bude čista, da ne bi ostajale fleke po košulji. Delovi kao što su kragna, čak i kada imamo peglu, se mnogo bolje peglaju presom, verovali ili ne. I ne treba kao sa peglom onako da idete između pa sve lagano. Evo, pogledajte i oko dugmića koliko je lakše. Taman presa stane ovde između i svi ovi delovi i predeli mogu lepo da se opeglaju uz pomoć prese koja mora, kao što sam rekla, da bude čista. To je to. Idemo dalje. Šta još možemo da uradimo? Ovde je šerpa, jedna od nerđajućeg čelika, to je prilično bitno, koju ćemo staviti vodu, dobro zagrejati i onda tu vodu prosuti, jer nam voda kao voda ne treba. Već nam treba ovako vrela šerpa skroz. Jer vrela šerpa radi baš podjednako dobro kao i pegla. Evo kako, stavimo majicu, vidite da je skroz izgužvana. Možete ispod i peškir, naravno. I vrelom šerpom prelazimo lagano kao i sa peglom. Hihi, stvarno vidite kako je dobro. I pogledajte ovaj središnji deo kako je ravan. Šta još možemo da uradimo? Ako nemamo pri ruci ni vrelu šerpu, možemo da uzmemo peškir koji ćemo pokvasiti vodom, iscediti, jer majica će biti malo mokra, ali ne mnogo, jer neće dugo da stoji preko, ovako težak, kada ga stavimo i dobro tapkamo preko. Skinemo i ostavimo 5 minuta, samo koliko je potrebno da se osuži, i sve će biti ponovo ravno. Ima još jedan trik, to je uz pomoć sirćeta i vode, uzet ću ovu košulju ponovo, jer šta je potrebno da uradimo? Da sipamo 1/3 sirćeta, pa neka to bude evo malo, ne, 2/3 nam je još ostalo vode, 1/3 sirćeta i 2/3 vode, i time onda poprskamo, pomešamo i poprskamo košulju, majicu, šta god, skroz, sa svih strana. Dobro, slobodno poprskajte. I ostavite da se suši na ofinger ili u ovom mom slučaju na ovu lepu lutku. Opla hop. Tako. I ona će čim bude suva biti i skroz ravna. Sada bih vas pitala, da li ima nešto što vi znate, a da ja nisam rekla? Ti? A ovo muškarac, izvoli. Pa postoji mogućnost, recimo, da se ispod dušeka stavi, recimo, majica neka ovo, ono, znači izravna se, i onda se stavi dušek, mislim, ono, ispod dušeka i sačekamo malo. Koliko malo?
Pa, da, recimo, jednu noć. Preko noći, da odstoji pa, ispod ušaka. Da. A može, recimo, na primjer, i ovi čaršafi, recimo, na terasi da se razviju, zategnu i onda, posle kad se skuplja, skoro da je ravno, mislim. Ti si se upravo kvalifikovao da budeš praktični muškarac meseca. Hvala.